Slušaj ovamo. Tišina. Četa na mjestu voljno. Drugovi, kod ovog napada ja mnogo računam sa iznenađenjem. Odmah oštra paljba. Nemci i žandari ne smiju da se sjedine. Treba ih razbiti u manje grupe. Luka, ako se ipak sjedine, ja ću s mojom desetina. Pre svega ja sad nisam Luka, nego komandir. Drugo, nisam te ništa pitao. Ima da slušaš naređenja i izvršavaš. Htio sam samo da kažem. Kad starešina govori tišina u stroju. Što? Zato što ja tako kažem. I treće, neću da mi se ovdje filozofira. Sada vas posljednji put opominjem. Nemoj posle da se čudite kad preduzme mere. Od danas ko se ne bude ponašao vojnički i disciplinovano, ja ću se o njemu starati. Jel jasno? Lično ja. Druže komandire, hteo sam samo... Nije to loša taktika. Dosta! Stalno ti tu meni nešto izmišljaš. Tebi ću ja posebnu pažnju posvetiti. Tebe ja već posmatram neko vreme. Sve ti nešto bolje znaš od ostalih. Stalno nešto dobacuješ. More ne vičiti na mene, znaš. Nije to stara buržujska vojska. Večera se javi na raport. Misliš na četni sastanak? Tišina u stroju i ne rasturaj se tamo. Da se smeješ, dobro mu je rekao. Nisam rekao vojno. Mišo, odvro si ti Šta je sad?